baš mi je drago zato što sam posetila dve odlične firme. Jedna firma koja zapošljava 300 radnika, druga zapošljava oko 40, ali u suštini su sve zadržale radnike, nisu otpuštale praktično u koroni. I to je nešto što je najbitnije. Sve plaćaju poreze, doprinose, svi aktivno rade i to je jedan veliki plus za Novu Varoš. Imali smo i sastanak sa privrednicima koji su u suštini i koristili naša neka sredstva i naše pomoći što iz Fonda za razvoj, što iz programa za podršku i to mi je veoma drago jer tu vidim da privrednici iz Nove Varoši praktično vide Ministarstvo privrede kao jedan subjekt koji može da im pomogne, kome se obraćaju i kome će uvek da se obraćaju. Mi im stojimo na raspolaganju i ovo je nešto što i radim baš povodom toga da ljudima kažemo da uvek mogu da se oslone na nas, da mogu da traže pomoć što za opremu, što za početnike ili za žene i omladinu. I imaju iz Fonda za razvoj koji su vrlo povoljani i koji vidim dosta ljudi koriste. I želim im ovim putem prvo zdravlje i da što više ljudi se odazove pozivu za vakcinaciju da bismo što pre izašli praktično iz pandemije i da možemo da pričamo o poboljšanju ekonomije i opšte o poslovanju.